Kako jedan književnik pokušava da izađe na kraj sa sopstvenim idejama, koliko je trnovit i bolan put nastanka jednog umetničkog dela, pokušali su da nam pokažu akteri psihološkog trilera Neispričano, glumci Beogradskog dramskog pozorišta. Pisac doživljava neku vrstu psihodeličnog susreta sa svojim junacima, dok se paralelno odvija priča iz Beograda tokom okupacije u Drugom svetskom ratu. Umetnik i njegovo delo u Čudnoj su vezi priznaje Milorad Damjanović, sjajan u ulozi Džimija. Umetnik je svaki, bilo da je glumac, bilo da je književnik, bilo da je kompozitor ili slikar, nastoji da svako neko svoje sledeće delo napravi jedan korak više, odnosno da tako mi napredujemo i tako osjećamo da napredujemo, i onda svaki put kad postavite tu lestvicu malo više, onda je i dodatni napor da se ta stepenica dostigne. Sad vrlo često neke stepenice se preskoče lako, ali ponekad neki stepenik je jako teško dosegnuti. Evo, ja govorim kao glumac, imam iza sebe 60 premijera, neke sam odigrao vrlo lako i neki su procesi bili jako dobri i pozitivni, neki su bili jako teški. Iz nekih su se rađale predstave koje su trajale po 10-15 godina, iz nekih divnih procesa su se pak rađale neke predstave koje nisu dugo trajale. Tako da je umetnost je u tom smislu, kako kažem, jedna fantastična stvar, i bavljanje ovim poslom je u tom smislu lepo i uvek novo i uvek je osvežavajuće i uvek je, nikad ne možete da dođete pa kao kažete, dobro, sad sve što sam uradio, sad nema veze, sad ću to da radim dalje. U ovom poslu to nažalost nije tako, u ovom poslu morate da uvek tražite nešto novo, uvek da kopate po sebi, ponekad i po stvarima za koje niste mislili da imate. Te s tim u vezi ova predstava, da, govori o jednom književniku, ali je to kod svakog umetnika isto. Predstava Neispričano može se posmatrati i kao jedan vid edukacije publike koja dobija saznanje o tome koliko rada stoji iza svake knjige, predstave ili slike. Ne samo naša zemlja, svet postaje takvo mesto gde smo postali digitalni, gde smo postali brzi, gde je sve postalo instant, gde je sve postalo digest, gde je sve postalo, kako kažem, nekako bez emocije. I čini mi se da se i naš posao, ne govorim samo o pozorištu, govorim i o svim drugim vrstama umetnosti, da je počeo malo da se podrazumeva, da smo postali zabava. A zapravo mi samo za tu jednu predstavu i za tu jednu ulogu, koliko god ona bila, mi dva i po meseca, svaku noć kad ležemo da spavamo, mislimo o tome šta ćemo sutra novo da ponudimo na probi. To su, moram priznati, za neke uloge i noći nespavanja i kriza velikih i preispitivanja konstantnih, da li sam vredan ili nisam vredan, da li sam talentovan ili nisam talentovan. I to je ono što ovom poslu s jedne strane daje čar, a s druge strane umetnik nikad nije spokojan. Knjaževačka publika, besprekorna kao i uvek, pokazala je da poštuje pozorište čak i onda kada ono što se dešava na sceni nije iz domena takozvanih lahih komada, izašavši iz velike dvorane Doma kulture, bogatija saznanja šta se sve preživi i odboluje pre nego glumci izađu na scenu. Pored Damjanovića u predstavi igraju i Sandra Bugarski, Jelica Knežević, Aleksandar Jovanović, Borko Sarić i Fuad Tabudžić. Tekst potpisuje Božidar Knežević, a režiju Vladan Đurković.